da li je to možda i način da se taj machine learning dodatno ubrza ako se, da kažem, posmatra u svakom trenutku, ekran svakog korisnika prati njegov rad, znam da su se dizajneri jedno vreme budili kada je Adobe promenio onaj Terms of Service, Terms of Use, gde je bukvalno primorao sve dizajnere da dozvole AI-u da prati kako oni to rade, kako bi učio da on sam to radi. Pa pazi, to je sad pitanje copyrighta i da li vredi nagraditi umetnički rad ili ne, pošto dosta dizajnera i video content kreatora i ovih što prave slike artista, oni se žele da tuže većinu ovih firmi za veštačku inteligenciju zato što oni veštačku inteligenciju prave na osnovu skrepovanih podataka koje skinu sa interneta. I sad tu je suđenje, bukvalno i firma Anthropic je isto, na primjer, dobijala, kako se zove, tužbe i sad duguje neke milione, treba da isplate. Pazi, moje lično mišljenje je da treba nagraditi lični rad što se tiče knjiga i tako dalje, jer neko je mora da napiše tu knjigu. Tako da neki mali deo da ide kreatoru te knjige ne bi bila loša stvar. Isto i za Adobe. Znači, ako Adobe uzima, ne znam, random slike ljudi koji je uploadovali i tako dalje, da bi poboljšali Photoshop, predikciju ili šta god, po meni je to okej iz ugla firme, jer ja i sam kao korporacija funkcionišem, tako da mogu da razumem iz biznisa ugla da neko samo poskida terabajte i terabajte svega i lakše mu je da plati posle tu kaznu, jer po cash flowu, dok on plati kaznu, njemu će doći mnogo više para od toga produkta što je napravio, nego ta kazna što će morati da je plati posle. Ali evo to nema ni jedna mreža i setio sam se i skoro na YouTube-u sam video opciju gde ima da se ono čekira ti kao dobrovoljno da daš svoje klipove kako bi se mašine ili ti AI učio na njima. Pa pazi, ja lično to ne želim da uradim, ali ako postoje osobe koje žele da doprinesu na taj način, podržavam, jer od negde mora se početi. Sad neko to radi prikupljanje legalno, neko ilegalno, ali firme kao OpenAI koji su pravili ChatGPT, oni jednostavno poskidali su i celu Wikipediju i sve ove javne sajtove, Facebook isto sa cele mete uzeo sve podatke od korisnika. Znači oni da bi istrenirali to moraju da imaju neke podatke. I onda ti treba mnogo grafičkih, 100.000, 200.000 grafičkih i to radi nekoliko 6 meseci, 3 meseca, godinu dana, godinu i po dana. I kad se završi taj proces treniranja, jednostavno dobiješ neki produkt kao što je taj GPT-4, GPT-5, GPT-3 i tako dalje. I sad, naravno, to nije jedina firma, ima mnogo igrača drugih kao što su Google i Anthropic i DeepSeek i tako dalje i Llama od Facebooka, ali tih nekih top 5 ili top 10 igrača, oni tu drže monopol i od toga će da zavisi kako će da se odvija situacija što se tiče toga. Tako da praktički to ti je što se tiče veštačke inteligencije. Pa šta ti savjetuješ, da li bi mi trebali u stvari da dobrovoljno dajemo svoje podatke, svoj posao da delimo sa AI-em, u smislu da se on bolje razvije, a da li onda možda samim tim sami sebi kopamo grob jer vidimo da evo sve više i više poslova, sve više veliki IT firmi ostaju bez radnika, zamenjuju ih AI i slično. Da li je ono što se kaže to kopanje sopstvenog groba na kraju, gde ubrzavamo nešto što će biti bolje i superiornije od nas u svakom mogućem smislu? Pa mi samo odlažemo to, oni će to postići i sa i bez naših podataka, samo je suština ovo što si ti rekao, da li mi želimo to da ubrzamo ili da usporimo. Ja, na primjer, mislim da nikada ne treba ostavljati lične podatke, znači šta su lični podaci, ime, prezime, broj telefona, email adrese, šifre, medicinska stanja, brojevi kartica, znači to ne unosimo nikako po meni, a da mi sad koristimo nešto kao na primjer Perplexity AI, to možemo da koristimo u smislu da nam prepriča nešto, da neko pitanje izvuče sa interneta, da nam objasni nešto. U tom smislu nabavke informacija da, ali u smislu ličnih saveta ne. Znači, inženjeri koji su pravili veštačku inteligenciju i jezičke modele, oni jednostavno su dizajnirali AI da radi sa pametnim ljudima, znači trocifren IQ i plus, sa naučnicima. Šta to znači? To znači da je bitno kako ga pitaš nešto, onaj prompt.
zavisi, pošto su to radili stručni ljudi, što bolje neko zna da koristi veštačku inteligenciju, više će IQ da izvuče iz nje. Što znači da jednostavno alat je onoliko dobar koliko zna majstor da ga koristi, taj neki. I zato ti kažem, jednostavno, limit je onoliki koliki zna neko da ga iskoristi što se toga tiče. I ne treba neko da koristi veštačku inteligenciju za neku temu koju ne zna. Zašto? Zato što veštačka inteligencija je sklona halucinacijama. Znači, kao što ljudi budu umorni ili sanjaju, isto tako i veštačka inteligencija može. Sad ću da ti objasnim zašto. Zato što veštačka inteligencija ti je, kao što u mozgu imaš skup neurona i sinapsi, isto tako imaš digitalne neurone i sinapse, koje inženjeri moderno nazivaju parametri. Znači, sada to ima milione, milijarde parametra. Evo, na primjer, moderne veštačke inteligencije kao što su GPT-4 ili kao što je, na primjer, Grok 4, imaju od 1,7 triliona do 2,4 triliona parametra. Znači, to je bukvalno, ako ljudski mozak ima 100, ajde da zaokružemo, 100 milijardi parametra, Grok ima 2,4 milijarde. Znači, Grok ima 24 puta veći mozak, i tako da kažemo, nego prosječan čovjek. Jer prosječni ljudi ne mogu da drže sve informacije u sve vreme. Dok veštačka inteligencija može da ima pristup svim informacijama u svo vreme. Isto tako i memorija. Sad, to je sve limit kako se zove opreme, koliko ko ima memorije, rama, VRAM-a i tako dalje. Znači, to još nisu rešili taj problem, jer je to fizički problem koliko ti je servera potrebno da bi to radilo. Trenutno, ajde da kažemo, za 1000 reči, po 1000 reči ti treba 1 giga rama otprilike. Pa ti ono skaliraš kao koliko ti treba za dalje. Tako da praktički moderne veštačke inteligencije, kad ih kompresuješ i kad rade u nekoj srednjoj preciznosti, one troše terabajt ili 2 terabajta rama. Tako nešto otprilike. Imao sam ja lokalno to kod sebe, međutim, stvar sa lokalnom veštačkom inteligencijom je ovo, ti si spomenuo na Microsoft laptopovima, sve to jako slabo ti laptopovi. Znači, oni mogu da rade jako ove jednostavne zadatke. Znači, da nešto prepričaju, sumiraju ili da izdvoje neku reč iz teksta. I to je uglavnom za to se koristi. To je njihov kopilot najčešće radi. Sumiranje mailova, skraćivanje, oblikovanje teksta i... Znači, to je nešto što može da stane u memoriju prosječnog korisnika, što su oni probali da sabiju, da izdizajniraju to tako. Tako da praktički ko želi na skali da ima veštačku inteligenciju da se bavi ozbiljno time, da pokrene neke javne koje su otvorenog koda, to bi trebalo da ima terabajt ili 2 terabajta rama. I to ne samo da ima običan RAM, nego naravno trebaju ti grafičke, jer grafička ima mnogo brži RAM nego što ima običan kompjuter. Tako da to bez neke ozbiljne konfiguracije od 20.000 evra do 60.000 evra ne može da se uradi. I to je ako znaš sam da ga sklopiš, ako možeš da ga optimizuješ. Ako ne možeš da ga optimizuješ i da ga sam sklopiš, onda moraš da ga naručiš gotovog, kod Nvidia, na primjer, ili Della, ili HP-a, ili tako nešto. I onda to košta oko 500.000 evra do 700.000 evra. Ako neko hoće baš jak server, onda to ide do 3 miliona, 4 miliona evra po serveru.